Dragi svi zdravo, Vera u život i naš video kanal. Pre nego što pređem na temu ovog videa, zamolit ću vas da ukoliko smatrate da je ovo što mi radimo dobro, da to delite dalje, da lajkujete ovaj naš video i tako probate da pomognete i drugima. Sada se vratim na temu ovog videoklipa. Reč je o psihologiji i psihološki moment naše borbe protiv karcinoma. Ono što morate da znate, bez psihološke podrške iz svoje glave vi nećete pobediti bolest. Bolest i lek je u nama samima i mnogo toga ide iz glave. Ali hajde da se vratimo na 4 faze, psihološke faze kroz koje prolaze svi onkološki bolesnici. Prva faza, ja u ovom trenutku je moment kada smo spoznali da smo boleli od karcinoma. I tada se dešava užas, panika i tako dalje, o tome ću malo kasnije da pričam. Sledeća faza je, i šta sada, kada shvatite da treba da se borite, da se lečite, da niste umrli. Potom ide treća faza, ja i drugi, koja je najvažnija od svih faza u našoj borbi protiv karcinoma, bez koje nema četvrte faze, ja i budućnost. Znači, nikad nećete doći u četvrtu fazu, ja i budućnost, ukoliko ne rešite prethodne 3, pogotovo ovu treću, ja i drugi. U ovom videoklipu ću se držati ove naše prve 2 faze, znači ja u ovom trenutku i šta sad. Onog trenutka kada saznate da ste oboleli, normalno da vas strefi ko grom iz vedra neba, užas, panika, zbunjenost, ne znate šta raditi, kako raditi, zašto baš ja, kako ja, šta sam tu radio, ko je kriv, i onda krene faza ljutnje, ljutite se na sve, na okolinu, na prijatelje, na lekari i tako dalje, dok ne stignete do onoga da ste ljuti sami na sebe, jer u krajnjem slučaju sami ste odgovorni za svoje zdravlje. Sve te emocije su loše i nisu vam ni od kakve pomoći. One vam samo dodatno obaraju imunitet jer su veoma stresne. Ali, svi smo mi ljudska bića, normalna, emotivna, i to je faza kroz koju svi prolazimo. Kod nekoga ova faza traje nedelju dana, kod nekoga 2-3 nedelje, opet zavisi od nas samih. I polako, vremenom se kristališe još jedna faza, to je i šta sada. U jednom trenutku shvatite da vi trebate da se borite. Šta sad, nisam umro, hajde idem da se borim i krećem da se lečim. Normalno odlazite kod lekara i paralelno se raspitujete, kopate po internetu, tražite pristup borbi protiv karcinoma u narednoj ili alternativnoj medicini. Ali hajmo prvo redom. Prva stvar, normalno odete kod lekara, on vam je i otkrio da ste boleli od karcinoma. Tada, molim vas, dobro slušajte šta vam lekar kaže. Ukoliko vam nije jasno šta vam je ispričao, insistirajte da vam to pojasni. Uostalom, to je njegova obaveza. On mora da vam objasni šta je to što vi trebate da uradite kad je terapija u pitanju. Na vreme se informišite. Ne postoji glupo pitanje, postoji samo glup odgovor. Ono što morate da znate, kad ulazite u tu drugu fazu i šta sada, morate da nekako budete mirni. Morate da naučite da čujete sebe i svoje telo. Pogotovo da čujete svoj instinkt, jer ništa na ovom svetu vas ne čuva i ne štiti kao vaš rođeni instinkt. Ukoliko ste i dalje zbunjeni, uzbuđeni, sluđeni, nećete dobro čuti, nećete znati šta treba da radite i nećete se dobro osjećati. Znači, veoma je važno da probate da se smirite. Ugasite sveć u glavi. Niste umrli, još ste živi. Čim ovo slušate ili čitate, znači vi ste živi, ugasite sveću u glavi. Znajte, rodili ste se, morate da umrete. Svi ćemo umreti na kraju. Ali nemojte licitirati vreme kada ćete da umrete. Kad vam dođe vreme, umrećete. Isto važi i za mene. Mislio, ne mislio o tome, ja ću ljudi umreti. Pa ako je to činjenica i konstanta, pa što ću o tome razmišljati? Šta mi onda preostaje? Samo mi preostaje život. Znajte, postoje 2 dana u godini kad nikad ništa na ovom svetu ne možete da uradite. To su juče i sutra.
Šta vam onda ostaje? Samo danas. A mnogima od nas to danas procuri kroz prste, kao pesak iz peščanog sata. A on kad prođe ljudi, on se ne vraća. Znači, vaš život je danas, u ovom trenutku. I tu probajte da nađete svoj mir. Jer kada ste mirni, kada živite danas, jer danas ste živi, onda ćete znati da čujete šta je to u ovoj fazi i šta sada da radite. Dobro slušajte šta vam lekar kaže. Kada krenete na internet, dobro čitajte i nemojte donositi odluke na prečac. Razmislite. Odgovori su veoma logični. Znajte sledeće. Mnogi kažu ovo jedino valja, a ono ne valja. Nije tako. Nekome je nešto pomoglo, znači pomoglo peri, ali nije žiki. A vi niste ni pera ni žika. Znači dobro razmislite. Poslušajte svoj instinkt, on će vam reći kojim putem da idete. Gledajte da se borite tako da namirite i dušu i telo. Nemojte misliti da je karcinom bolest jednog organa. Nije. To je bolest celog tela. A telo je koliko misli, toliko i ostatak, to jest telo samo. Znači duša i telo idu zajedno. I ukoliko tako ne budete sagledavali celu ovu priču, nećete imati dobre rezultate u borbi. Znači nemate mesta za paniku, nemate mesta za užas. Bili užasnuti, bili u panici, vi imate tu bolest koju imate u sebi. Probajte da sebe čujete, da nađete mir i da probate da se koncentrišete na sebe i na to šta valja raditi. Normalno u toj borbi, u tom traženju puta za lečenje, najveću pomoć može da vam pruži vaša najbliža okolina. Tu nastaje veliki problem. I to je faza, ja i drugi, o kojoj ću vam pričati u narednom videu, koji je ključ uspeha u vašoj borbi protiv karcinoma. Bez nje nećete imati onu četvrtu ja i budućnost. Srdačno vas pozdravljam, Vero Život.